Razgovori Beograda i Prištine u okviru dijaloga na najvišem nivou završeni su bez trilaterale. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i kosovski premijer Aljbin Kurti imali su odvojene sastanke u Briselu sa evropskim posrednicima, a iako najavljen, sastanak svih strana se nije desio. Više detalja ima naša dopisnica iz Brisela Teodora Vasiljević. Teodora, šta je poručeno posle sastanaka? Dobro jutro iz Brisela, gde je juče održan dijalog, odnosno, kao što si ti rekla, ti bilateralni sastanci. Nakon toga predsednik Vučić je poručio da su ti razgovori sa Boreljom i Lajčekom, sa evropskim posrednicima, bili uspešni i kako kaže, veruje da je urađen dobar posao, da su razgovarali o sprovođenju sporazuma, situaciji na Kosovu i Metohiji i ostalim temama. Što se tiče trilaterale, odnosno zajedničkog sastanka sa kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem, predsednik Vučić kaže da Kurti nije hteo ili nije smeo da se sa njim sastane. Sa druge strane, isto nakon ovih sastanaka za kosovske medije govorio je i kosovski premijer Aljbin Kurti, koji je rekao da je potrebna garancija dobre vere i dobre nade da će se sporazumi sprovoditi i u tom kontekstu pominje tri ključne garancije koje je tražio da se ispune kako bi se krenulo u sveobuhvatnu normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine. Ti detalji, kako prenose kosovski mediji, su formalizovanje osnovnog sporazuma, odnosno sporazuma o putu ka normalizaciji, kroz stavljanje potpisa na taj dokument. Drugi uslov je da se povuče dopis koji je bivša premijerka Srbije Ana Brnabić uputila spoljnopolitičkoj službi sredinom decembra prošle godine, u koji se odnosi na rezerve u vezi sa Ohridskim sporazumom, a treće je da se kosovskim pravosudnim organima isporuči Milan Radojičić. Tako da ime prenose kosovski medij, ono što je rekao Aljbin Kurti na sastancima i što su bili njegovi uslovi da se nastavi sa razgovorima. Da čujemo ipak detaljnije šta je posle ovih sastanaka rekao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Bilo je samo bilateralnog sa Boreljom i Lajčekom. Bio uspešan sastanak, razgovarali o svemu, o provođenju različitih sporazuma, o svemu što smo imali u dijalogu, svemu što smo razgovarali, o situaciji na Kosovu i Metohiji. U svakom slučaju, nastavit ćemo da se borimo da štitimo interese Srbije i da pokušamo na svaki način da, koliko god je to moguće, pomognemo našem narodu. A Teodora, šta kažu evropski zvaničnici i posrednici, kako su oni videli jučerašnji dijalog? Deluje da su imali veće očekivanja, pogotovo imajući u vidu da se bliži kraj mandata Žozepu Borelju i da se već govori o naslednicima na tu poziciju i onima koji bi mogli da vode dijalog Beograda i Prištine u budućnosti. Podsetio je Borelj da je ovo bio 11. set sastanaka otkako je on preuzeo tu dužnost šefa evropske diplomatije i glavnog posrednika u dijalogu. Napravio je neku vrstu rekapitulacije, istakao je da je bilo mnogo krize, počeši od onih koji se odnose na slobodu kretanja, na tablice, da je bilo barikada, blokada, protesta, ali da je bilo i dobrih stvari koje su rešavane u ovih 4, odnosno 5 godina koliko je Borelj na funkciji šefa evropske diplomatije. Što se tiče jučerašnjih dana, i on je naglasio da nije bilo trilateralnog sastanka, da Kosovo nije bilo spremno na tako nešto, da je Srbija bila spremna, ali, parafraziram, rekao je da je za tango potrebno dvoje, te da zbog toga nije bilo moguće da se razgovara. Ono što je on istakao jeste i ovo što je rekao kosovski premijer Aljbin Kurti, a to su pomenuta tri uslova. Naglasio ih je Borelji, rekao je da što se tiče Srbije, ona nije bila spremna da ispuni te garancije pozivajući se na svoja ustavna ograničenja. Da čujemo detaljnije šta je rekao Žoze Borelj. Nismo imali trilateralni sastanak jer Kosovo nije bilo spremno za to. Kosovo nije želelo da odradi ovaj trilateralni sastanak. Srbija je bila spremna da to učini. Ali potrebno je dvoje za ples i potrebno je dvoje da sede za stolom da bi se dijalog nastavio. To nije bilo moguće danas. Nažalost, nije bilo napretka u realizaciji dogovora.
Borelj kaže da je Evropska unija pripremila, kako kaže, predlog implementacionog plana, ali da su stavovi dveju strana o tome kako bi trebalo da izgleda implementacija i sveobuhvatna normalizacija i dalje veoma udaljeni. Kaže da, bez obzira na sve ovo, Evropska unija se neće obeshrabriti da radi na tom procesu normalizacije i najavljuje da bi već naredne nedelje Miroslav Lajčak mogao da se sastane sa glavnim pregovaračima ovde u Briselu. Hvala ti puno na ovom izveštaju. Iz Brisela se javila dopisnica Euronews-a Teodora Vasiljevića.